Ja, e to, to vidi Ivano, znači da taj na kemde ne mogu naj. Sad ću ja ovo uzeti taj lukom i obočiti ovo sve, to je. Okej, da, e to, to, ništa, ovo je. Ja sam mislio dole, vi vidiš gospodin, treba nego, sad se potrebe. E, lako sam ja to mislio, evo lako. Voda. Thank you.